objasnite mi samo kratko za kraj, s obzirom da ste pomenuli da moraju da dođu da slušaju, prvo da pogledaju kako izgleda proba, vi organizujete i besplatne radionice. Samo mi kažete o čemu se to radi da bi čisto gledalci znali i gde mogu da vas nađu. Evo, ukratko, pošto radionica počinje danas, od 11 do 12 časova, sada se nalazimo jedan deo hora u osnovnoj školi Milan Đija Milićević, a drugi deo hora je u osnovnoj školi 20. oktobar od 1 do 2. Svi oni koji žele danas da dođu ili tokom sledeće nedelje su besplatne radionice, mogu da se prijave preko naše Facebook stranice, to je Dečiji hor Vrapčići i Beograd, tamo imaju sve podatke ili na našu, takođe kontakt telefon ima i na sajtu Vrapčića. To su deca koji žele da čuju, ne moraju da se bave muzikom, ali da vide kako jedan hor radi, da se ponašaju, da se ponašaju, ili čak ko želi može da postane i član, pošto je upis u to. Hvala Jelena, lepo. A hajde sada da čujemo njih, ja mislim da će to biti posebno uživanje za naše gledaoce. Evo ovako, jedna od ovih ovde devojčica koja se posebno izdvojila jeste Elena, pošto od kad smo stigli ona stalno priča, osim što peva, ona stalno priča. Ćao Elena, koliko godina imaš? Elena, izvini. Imam 9 godina. A kaži mi, dugo si ovde u horu? 5 godina već. Koliko? 5 godina. I da li uživaš? Kako se provodiš na proba? Pa, meni je ovde super. Dobra, da li se baviš još nečim? Pa, bavim se nekim sportovima, karateom i tako. Dobro, ko se ovde još bavi sportom? Ja. Znači, upovi ste svi multitalenti. Ajde da čujem šta je u pitanju. Ja se bavim gimnastikom. Gimnastika i pevanje. Šta više voliš? Pa, šta kažeš? Dvoje. Dobro. Ko još? Ajde. Čime se baviš? Plivanjem. Pa vi ste svi ovde... Evo, kako diže tu ručicu, šećerlemo jedna, čime se ti baš? Dođi samo ovdje, priđi mi. Nije po jedno, nego po dva, u istom. Pola balet, pola sport. I pevanje uz to? I pevanje. Pa kako sve postižeš? Pa lepo. A dobro, a hoće neko ovdje da mi kaže? Šta kažeš? Uveče je taj pola balet, pola sport. I udjeli se moj osjeć. O, pa dobro. Pa dobro, super. Samo da ti ne bude obaveza, to je bitno. A hajde da čujemo ovde, pošto svi volite da pevate, da li neko možda želi da se prijavi za Pinkove zvezdice? Ja. Pa ćete da se prijavljujete? Aha. A jesi se prijavljivala već do sada? Ne. Nisam se prijavila. Dobro. Hajde sada da vas čujemo onda kako pevate, pošto lepo pričate. Šta ćete nam pevati, solistkinje? Neka nam samo odgovori brzo na to pitanje. Pevat ćemo pesmu Klinci vole rock. Važi, evo ostavljam da uživate i vi, dragi gledalci, u ovom razdrmavanju. Hajmo, razmrdavanju.